to crni coj da pođe. Krema za hemoroide. Na lice staviš? Ako ne skine podočake, znači nije umor, to su bubrezi. Sad ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Srebrne oči bile su moje. Pa mnogo vam je lepo ovaj snimak pluća. Svaka čast. Samo sam to htjela da vam kažem. Kako mi nedostaješ, da nisi na... Borim za tobom. Čekat ću te tada. 60 najlepših narodnih pesama. Nedeljom u 17 časova. Na prvom programu